U nekoj od vaših kolumni rekli ste da kravlje mleko nije zdravo. A kako su deca odrastala na kravljem mleku? Pa oni su odrasli na kravljem mleku, ali ne znači su bili zdravi. Ljudi su nekad bili i danas su jako bolesni. Čovjek je jedini sisar koji pije mleko nakon što ga majka odbije od dojke. Vi nigde nećete vidjeti u prirodi da mačka pije mleko nakon, ili pas, ili vuk, ili medved, nakon što ga majka odbije od mleka. Ako vi ponudite mački mleko, ona će da pije, ali mačka ne traži mleko. Nijedan sisar ne pije mleko nakon perioda dojenja. Znači, mleko se pije samo dok zubi ne izrastu, dok je organizam mlad. Više od 50% svetske populacije ne može da pije mleko, zato što nema enzim za varenje mlečnog šećera. Znači, više od 50% ljudi na svetu ne može da pije mleko. Znači, čovjek nije dizajniran za to. Naveću najveće medicinsko istraživanje u istoriji. U pitanju je čuveno kinesko istraživanje. Kada je 70. godina 20. veka kineski premijer Ču Enlai oboleo od raka. On je tražio da se uradi medicinsko istraživanje, da se utvrdi šta je uzrok raka. Da se to ne bi dešavalo kod ljudi. I onda je odlučio da se uradi jedan eksperiment na kompletnoj kineskoj populaciji. Tad ih je bilo 890 miliona Kineza. Angažovano je 65.000 medicinskih radnika, ljudi koji će da rade u tom projektu, na istraživanju. A šef istraživanja je bio čuveni doktor Colin Campbell sa Cornell univerziteta iz Amerike. On je vodio to istraživanje. To je čuveno kinesko istraživanje. To je najveće medicinsko istraživanje u istoriji. Kasnije Colin Campbell, kada je otišao u penziju, nije hteo tada objavljuje te podatke da ne bi imao problema. Kada je otišao u penziju, objavio je knjigu China Study ili kinesko istraživanje. Kod nas je ta knjiga objavljena pod naslovom Moć ishrane. Moć ishrane. Knjiga može da se nabavi na sajtu ipmproizvodi.com. Moć ishrane. Colin Campbell. I evo navešću samo neke podatke iz tog istraživanja. Naprijed, uzmu dve grupe eksperimentalnih pacova ili miševa. I jednoj i drugoj grupi ovih miševa ubrizgaju aflatoksin. Aflatoksin je supstanca koja najmoćnije podstiče razvoj raka. Najmoćniji kancerogen. Aflatoksin raste na buđi, kikirikija i kukuruza. I ubrizgaju jednoj i drugoj grupi ovih miševa ili pacova, ubrizgaju aflatoksin. I onda ovu grupu miševa hrane ishranom u kojoj ima 20% proteina životinjskog porekla. A u ovoj ishrani uopšte nema proteina životinjskog porekla, samo proteini biljnog porekla. Svi miševi koji su hranjeni proteinima životinjskog porekla, svi su dobili kancer i svi su uginuli. Ovi miševi koji nisu jeli proteine, koji nisu dobili proteine, nisu se hranili proteinima životinjskog porekla. Znači, meso, mleko, sir, jaja, oni su svi ostali živi, iako su dobili aflatoksin i jedni i drugi. Onda su ovde počeli da smanjuju koncentraciju proteina životinjskog porekla, ovde da povećavaju. Kako su ovde smanjivali, tako se smanjivala stopa obolelih od raka, a ovde povećavala. I na kraju, kada su videli koji protein, imaju razni proteini životinjskog porekla, koji protein životinjskog porekla najmoćnije podstiče sve oblike raka, to je protein kazein, koji čini 87% proteina kravljeg mleka. Znači, kravlje mleko nije namirnica za čoveka. Može da se koristi u malim količinama kad nema ništa drugo. Kiselo mleko i jogurt, to je neka druga priča. Nije ni to nešto savršeno, ali može se konzumira u malim količinama. Obično mleko se ne preporučuje. Može da se konzumira kad majka ne može da doji. Pa se daju se 2 mere kravljeg mleka i 1 mera vode. Tako su radili u stara vremena. Ali to je samo privremeno. Dok dete malo ne stasa i tako dalje, dok ne može da počne da jede neku pasiranu hranu, barenu, ili pa se to kao kašica da bude. Tako da, mleko, kaže, mora da se jede mleko jer ima kalcijum. To je kalcijum životinjskog porekla koji naš organizam teško upija. Ako hoćete da unosite kalcijum i da imate jake kosti, jer 99% kalcijum u telu je skladišteno u kostima i 60% magnezijuma u kostima. Ako hoćete da unosite, da imate kalcijuma, treba da jedete namirnice biljnog porekla koje su bogate kalcijum. Najbogatije je susam, pa jedete pasulj, suncokret i tako dalje.
To su namirnice koje su bogate kalcijuma, koje su biljnog porekla, koje naš organizam može da upije. Kravlje mleko ima kalcijum, a naš organizam ne može da ga upije. Može mali procenat, jer nije dizajnirano za čoveka. I šta se dešava kad pijete kravlje mleko? Onda vam kosti slabe, zato što pijenje mleka, koje je po svom hemijskom sastavu kiselo, zakiseljavate organizam, a naša krv je alkalna, znači kiselo je suprotno od alkalno. I kad vi zakiseljavate organizam, onda organizam mora da ga alkalizuje. I onda povlači alkalne elemente, a to su kalcijum, magnezijum, odakle ih povlači? Pa iz kostiju. I onda ih povlači iz kostiju i kosti propadaju. Zato najslabije kosti imaju Amerikanci i Šveđani, jer najviše jedu mlečne proizvode. Ako hoćete da imate zdrave, jake zube, morate se hraniti zdravo. Da jedete hranu bogatu kalcijumom i magnezijom i drugim mineralima, ali biljnog porekla. Ja, kad sam skoro bio nešto kod zubara, imao sam neke sitne korekcije i sad on uzeo nešto da nešto zub malo da turpija. Kažu, ali ti je jaka gleđ. Pa jaka je zato što se hrani na adekvatan način. Ti kad se nezdravo hraniš, onda su ti zubi slabi, propadaju, bolesni, ovo ono. Kad se zdravo hraniš, ti nemaš probleme sa zubima. Tako da kravlje mleko nije namirnica za čoveka, kravlje mleko je namirnica za tele. Kozje mleko je namirnica za jare. Ovčje mleko je namirnica za jagnje. Čovjek može to da jede u malim količinama, kad nema ništa drugo. Može da uzme parče sira, da uzme malo kajmaka, ali da to on jede svaki dan. Kajmak, sir i ovo pomalo može. Kravlje mleko, sirovo se ne preporučuje. Mislim, ja ga ne preporučujem nikom, a kamole deci. Tako da, priča o mleku je jako ozbiljno, ali kao i sve druge stvari, promoviše se dezinformacija i neistina, jer je to deo jedne šire priče, ali da bi se ona priča razumela, mora se razume teologija. Kada Isus kaže da ovim svetom vlada Sotona i njegovi ljudi, koji ne prodaje se mleko i energetska i cigarete da bi se pravile pare, nego da bi se uništavalo čovečanstvo. Ljudi koji to prodaju, oni kontrolišu banke, oni imaju sve pare ovog sveta, mogu da upisuju na svoje račune koliko hoće. Ali onda oni kažu, to je zavera. Pa naravno da postoji zavera da se čovjek uništi. Naravno da je zavera. To vidimo na sve strane, samo promocija destrukcije. Ako se pojavi neko da nešto pametno priča, da nešto pametno radi, odmah ga likvidiraju ili ga satanizuju ili ga uhapse i tako dalje. Tako da treba čovjek da bude informisan i da ne podleže dezinformacijama da bi sačuvao svoje zdravlje i zdravlje svoje dece.